Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Serbian Games Build. Danas ću ja sa Đoletom i Lukom full igrati minigre! E damo, ostrava, sve! Ja, okej, okay, ljudi, danas igramo Lucky Island, ne lava! O bože. A daj, brate, dobio sam Blaze-a, me neko zezam. E, ubij ga! Otvorate Lucky blokove, jel? Ubij da ga ubijem, jeb, ne, le, da, jeli. Slušaj, noško je fora, kako ubiješ, dobiješ kao Blaze rod koji ima Fire Aspect 1 na njemu. Oteraj ga nekako. Aaaa, šibam ga! E da, e da, 1-10, moramo da udramo polako. Jep. Polako, Luka. E, dole, brate, u rupi ima tabla za čaranje, ko će? Ima ovde metalni blokova, dva u kući. I lago se stvori... Ja, kako dobro, ja stvorim svojim laki blok i bude zombi. Zombi se zabije u blok i umire polako sad. Ol. Al čoveče, jeste dobili šta iz tih laki blokova dobro? Ja ništa do sad. Samo sve je eksplodiralo po mene. Evo, prvo pa jabuke. Evo je enchanting table dijamanti dole, treba nam neke krampe. A, gdje je ovaj dijamantski blok, pokupit ću ga sad, ekstra. Dobio sam bio oružje i imam ceo oklop. Ljudi, dobio sam stvarčicu sa kojom mogu da stvaram slajmove, zamisli, brate. E, da znate, kad ubijete zombija koji ima oklop i sve to, dobijete ceo njegov oklop, prilike. Brate, zamisli, dobijemo Boba Thorn sa oklop. Sad, a nema ovdje Boba, ja mislim. A nema. A dobio sam skoro full metal oklop. A nema čika Boba, brate, što su to izbacili? Pa nije ljudi, ovo, nema ovdje, nije ovo pravi lucky blok, ali dobro. Čika, e, smiriš opet ovaj Blaze. Udaraj ga polako, nemoj tako da ga šibaš, bog da ne vredi onda. Ne, on umire, stvorio se u drvetu, debil. A, ja mislim ti ga šibaš ono ko u starom Minecraftu. A, e, jo. Sad ću da napravim mačeve. Da znate. Od čega? Od metala. Ima ovdje dole enchanting table, da znate. Pa to sam ja otvorio lucky block i dobio. Stvarno? Stvarno, da. Ljubim te, u vrat. A jesi otvorio taj drugi lucky block, pored što je bio? Evo sad ću, imam kramp, sad ću da ga pokušam. A, mislim da ne vredi ovaj chain table kad nemamo lapis. Temamo e lapis. Da... Stvarno, bez lapisa... E, imam 7 lapisa, čekaj, kome je kramp? Faka sreća! Ne, upadaše mačevi, kameni, sve unutra upadaš. Hoćete... Ja ću napraviti iron kramp, da znaš, Đole. Ja sam napravio 2 mačeve, da znate. Dobro. Okej, okay, neko je sam napravio chest plate još, znači. Nemoj da pravite iron kramp, možete da uzmete od mene. Okej, okay. E sad, ko će chest plate? Pa daj vamo, ajde daj meni. Vi kopate dole, a? Ja pa sam daj, dole. Ja samo da napravim jedan krampić, da brže kopam. Samo imam da pogledam oko da nema možda neko konja koji će... E, pokupi ubijen hrane, ono seno. Jesam, imam 19 leba. Okej, okay. Bogdan... 19 lebova? E da, hvala vam ljudi što ste rekli o seno, ja i Bog i dispo uopšte znam. Fono, razbije senu i dobiješ 9 vita. Da. Nismo imali leba da jedemo. Nismo imali leba, sad imamo leba, okej. Okay. Bogdane, skupi malo drveta da možemo da pečemo metal i zlato. Okay. Ništa se ne boji. Ajoj. Ajoj. Stavite malo, ne znajte. Luka, dosti, desi ti. Evo me, e, ljudi, dole. Samo pazite da neko ne priđe nama. Evo ti metalni mač. E da, dobio sam jedan wand, ali nije toliko ono korisan. Mogu pravim kao ogroman krug sakla, šta god je. A. Ja, Đole, gdje si našao ti taj metal, brate, toliki? A, metal sam... Što sam još radio pa sam dobio metal, čoveč, ne mogu setiti. Lucky block? Čitovo. Ne, ima one kocke. Ne, da, metalne blokove sam iskupio. E, si sve pokupio? Pa dva metalna bloka sam još našao. Dobro. Okej. Okay. Tu. E, čekaj, brate. Ko bije? Samo da vidim, brate, da li mogu da začaram mač. Luka, ćeš ti da me štiti, imam štit kod sebe, ali neće ko koristim, ako ćemo iskreno. Pa, što ono, mogu da koristimo štit ako nas gađaju sa strelama. E, ljudi, dobro ti da blokuješ kad te neko napone. Čole, daj mi tvoj mač. Dao sam ti mač, bre. A daj mi tvoj da ti ga nabuđi na 7. Čekaj. Samo vidim. E, našao sam još 3 lucky bloka, čekaj sam ih otvorim. Znači, dobro, dobio sam vodu, sad, ne, ako kod nekoga pada kiša, nisam kriv. Ne pada. Okej, priznaj nešto dobro. I dobio sam lavu, sad imam se zapalit cijelo drvo, jej! Yeah. Dobre, ja sam ti rupi dole. Dobro, ja sam ovdje gore, sad imam još jedan lucky blok, samo da pokupim pa... E, za koliko kreće ovo? Pa krenulo je. Krenulo je, bre. Aha. Nema znači, ovde, bro... mogu da dođu ljudi ovdje do nas. Da, možeš ti do njih isto. I možemo da idemo do... pa kao Skywars. Da, pa dobro, nisam ovdje... Ej, dobio sam polušenje. Ko je bacio vodu? Ej, bre! Ja. Konju, daj, jedan. Zatvaraj to, bre, podavio si nas. Zatvaram. I lava, a dolazi, ja. E, Luka, daj mi tvoj mač čisto. Evo ti. Evo, ugasio vam barem lavu dole, mislim, jesam. Brate, vodu ugasi. Ugasi vodu, pa čovjek! Pa šta to ra... Jesi ti normalan, jel, de, čače? Hoćete leba, nećete leba? Hoću leba.
Ma evo mleba. Luka, jed... izvoli mač, ode mač. Evo vam... De mač, ne, ne, ode u lavu! Dobre, ne! Dobre, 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 dobre. Evo vam leba, jedite leba. Aj mač, Đole. Evo, evo ti moj mač. I Luka, evo tebi ovaj štit. Evo ti mač, gotov već. Ekstra. A, ja imam Regen Potion, imam Instant Damage Potion, Poison Potion. E, čekaj da napravim dijamantske mačeve, bre. Pa da! Ej, jebem ti. Imaš dijamante? Imam. Ja, šta se desilo, Đole? Jesam ja tebi... E, imaš još lapis za Bogdane. Imam. Daj meni lapis da enchantam. Evo ti. Ja imam jedan level isto. Nek neko iskopa malo drveta. Ja imam četiri. Ja, nešto se desilo, brate, dal sam mnogo... Baci mi još jedan onaj dijamantski. Ja gledam okolo svaki slučaj da nema nekoga da nas ubive. Ubive. Kod koga je drugi dijamantski mač? Ja kod mene. Baci mi drugi da ga enchantam. Ja, ali kako ja ne mogu, ja imam dva lapisa, ne znam šta se desilo. Pa imaš levele. Aaa, pa za ja imam baci, jedan baci, level. Baci mač. Bacio sam ti. Aha, evo ga. Nego eto ga i lapis tu. Da, da, nego se bio zabavno. Hoćemo da krenemo možda. Nem čekaj, gdje je mač pre Bogdane? Pa bacio sam, a evo ga. Gdje bre? Da, evo. Bacio ja, bacio sam! A na šta sam ja tebi bacio? Ja sam ti bacio lapis, nisam mač. Kakav konj. Ljudi, mislim da moramo krenemo pošto... će dođe oni kod nas u stvari. Da, ne. Ajde, samo da mi baci ovaj mač. Eto. Evo ti ovaj, pa pogledaj koji ti bolji. Pa bolji je bre ovaj dijamantski. Jola, evo ti mač. Jesam, sad ću nju čeki. To je sad ću da dođem dole. E, Đole, samo da pobijemo neke ljude bre ovdje i da pokupimo njihove stvari. E, daj mi. Ima neko jedan zlatnik. Ne, ali ima dole u... U ovom... Vodi imaš kao zlatni bog da se pokupi. Aha. Sad ću da kažeš u moru. U moru, da. A u moru. U, daj mi bre taj mač bre. Evo ti, čekaj, gdje si? Evo iza tebe. E, ljudi, kuda ćemo da idemo? Šta mislite, a? Čekaj, čekaj, samo da ja se obučem još malo. Čekaj, ovaj se davi bre, šta mu je? E, Đole, pazi ovo što imam, gle ovo, brat. Ja se penjem, možda gle, Đole. Kako pomogne. Čekaj, ja sam... Mogu da stvorim slime ako želim. E, ekstra, ja imam ovo kao ogromni shield, otkud znam šta je. E, ja, šta kažete, hoćemo vamo desno, a? Čekaj da nakraftam oklopa, bre, da treba da izginem, jest normalan. A nije, Luka, probaj da oklopa, probaj da samo padneš. Ja ću krenem da gradim polako, dobro. Ajde. Ajde, Đole. Ti mene gleda da li ima neko neprijatelj, to je najbitnije. Nema niko. Nema niki. Mostić je napravljen. Let's go, nema rupa, ne brinu. Čekaj, Luka. Čekaj. Jebote, Bogdane. Đole, penji se vamo brzo. A drugi sam... najpopularniji klip na našem kanalu je Glupe rupe. Ne vodi nikoga. Rupe, i ovdje rupe imaju. Ovdje jeste vi nikoga. Na tuđem ostrvu? Da, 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 da. Aha. Hoćemo dalje, Đole. Ali ima nekog ovdje? Nema niko. Ne znam ko je to tim. Bi ovdje, ovaj tim je postojao, pošto vidim da nema uopće laki blokove. Da se nije on, što se kaže, ugasio pre vremena. Jeste pogledali u rupčazi? Rupčazi nismo. Ne, ajde, idemo u sredini, mi smo ovdje... E, ovdje dijamanti, možemo još da kraftamo neke stvari. Evo ga i laki blok. Ja, stani, ja hoćete, idemo u sredinu, tamo je uvijek frka, brat. Evo vamo ovdje možda idemo, ovako vam. Ajde, pravi Đole most. Može neko dođe sa mnom ovdje da me čuva. Evo ja ti čuvam leđa sa ovim dijamantskim mačom. Šaga wepe sam dobio. Luka, jes to ti ili se nekom konju otrgo, ti si? Ja bre, što se to čuje? E, dobio sam dijamantski pik, jej. Luka, pazi, upašit ćeš mi u lavu bre. Neću bre, ne brenj se. A šta ako nam uđe neko sad u pećinu, nadrljali smo. Znaš što sam dobio? Red villager s kojim mogu se tradam i dobio sam emerald, da ne vodi pokupim. Bravo, Đolele. Daj da nađemo crafting table, Bogdane, tebi oklop da nakraftam. Pa evo ti sad, sad ću ti ga napravim ovdje, hoćeš? Se slušaj, Bogdane, polako, molim te idi na... Ništa se ne boji. Znaš što sam dobio, jau? Šta? Da. Bow i strele. Evo ti pantalone, Bogdane. Brate, to je vrh kad prelazi negde. Tako. I naravno dobio sam blaze koji me puta trenutno. Hoćemo li, Luka? Ček, da ako ovdje ima blok možemo i to da uzmemo. Znaj, Bogdane, sad idi sporo, molim te! Znači ovdje ima rupa! Čekajte me, bre, sad čekajte! A vama kovam, a ovaj... Ne, staj, ne! Šta se događa? Imaju ljudi! Evo ga lik! De? Sucati Klajsan ovdje na ostrvu! Čekaj, vraćamo se! Pomoć! Dolazimo! Gađa me strelama, pazite se! Vidimo te, jel na ostru konkretno baš? Da. A vidim ga. Ja, vidi kako se Luka vidi, zeleno brate. Hello my friend, oh, skino me. Idi s obe strane, baci laki blok. Cepaj ga! Čekaj, de? Evo, pobjegu vamo iza! E, mogu da vam dijelam friendly fire? Ne, brate! Teleporto se, ne, čekaj. Čekaj, imam shit. Dobro.
E, brate, može da se teleportuje taj lik. Pa znamo, nema puno bacio je, sposti. Bacio je i gotovo, otišao je daleko. Stvarno? De, skroz tamo. Tamo ostro. Fuck you! Ej, ima friendly fire. Nema izgleda. Nema. Udje ga džole, brate, odavde sa strelom. Ja nisam smeo da bijem, brate, imam enchantovan dijamantski mač da vas razcepam ovde. Ne, smiješ, nego, samo nešto da spam klikuješ, to je najveći problem. Kad nas je video sve, bad guy. Bad guy. E sad, slušajte, možda idemo u sredini. Ajde, ali ima pleš... Šta je ovo? Ko je? Neko vidio. Ovo, nestade. Plava. Bilo ne... Dobro, nije. Nego ako, ima u sredini pleš u pejte, mora ga slomim, pošto aktivira TNT. To sam bio zezdo prošli put kad sam bilo... Ajmo u sredinu, ajde. Igro sam. Ali zato ima dijamantski blok, što ne bitno. Plako sad, ljudi, nemojte da iscrkate ovde okolo. Slomio sam ga, sad čekaj. Jel ima nešto dobro tu? Neki bar jedan laki blok. Čekaj, stani! Plako. Previše svega. Dobro, Jo, brate, glavo dijamanti! E, pazi, ja TNT ispod, šta ćemo s njim? A ti ga pokupim? Pa ne znam, brate, gledaj koliko TNT-a! Pa da kažem ga pokupim. Luka, gdje si ti pobegao? Evo me ovdje, enchantom chestplate. Aha, ja sad pokupim dijamantski blok. E, Đole, meni bi trebale patike i kapa, nešto od toga dvoje. I dobijem vodu, naravno. Lele, bajke! Hoće neka mu enchantom nešto. Pa ne znam. Okej. Hoće baci neko... Baci mi chestplate, Bogdane. Imam, Laš ovu vatricu, Bogdane, hoćeš ti to? Jao, daj mi ono da bacam na njih. Da, vatricu, fali. Bogdan prska vatru, brate, šta ti... Da, ja sam puroman, ja volim to, daj. Luka nam je tank, da znate. Ja sam tankara, bajo. Daj, džele to. Evo, dao sam, djete. E, to, imamo... Evo ti kapica, Bogdane. Kapica? Bacio sam ti je. Hvala, zla. Evo ti to, patofne. Ja sebi napravim dijamantske pantalone, znate. Ko hoće mu enchantan chestplate, neka kaže što pre. Ja imam jedan ovaj, a gdje je... Ajde, ne znam. Neke, brate, ovo je smor ovako, bre, nema ih da se fajtamo. I se napravi, Luka, jesi, dobre. Čekaj da enchantam ovo... Evo ga neče imen u sredini, ajde. Dolazim. Ajmo, Luka, pusti. Dolazi tankara, čekajte me, spor sam, debeo sam. A, teleporto se, konj, ne znam gdje. Brate, kako smo i dobiju to osim nas? Je, brate, evo ga neko iznala, ne, pao sam. Dobro, upusti. Gdje si upao? Namoj ovdje dolazite, ovdje su sve rupčage neke. A, tu si, ti si se sakrio u pećinu. Mislim da je neko pozadi od nas. Tamo imamo 3 komada crvena, brate, oni će biti opasni. Džole, obali onog! Pa misli da ja mogu. Jao, uteklo. E, eno iza nas dva crvena, znate. Evo su ovdje. Čekaj bre, gdje si ti, Luka? Luka, što znači iza nas? Pa bukvalno iza nas. Ovamo jesu, ovdje jesu. Na tvom temenu. To je ispred nas, ali ovdje iza nas. Bog ne, pa puci sa vatom. Evo ih iza. Evo, ljudi, trčujem u krug, ne znam gdje je vaš. Pa prate, odakle... Evo ga. Evo ga, cepaj ga. Čekaj, Žole, čekaj. Ne mora crknuti. Udri konja. Kako si? Zagoreo. Ne, guraću me. Ne, Luka, beži samo. Ne, prate, ima knockback. Brate, ću dumro velik! E! Gotov je! E, čim beži. Cepi ga, Džole, strelom! Eto ga! Dobre! Bravo, Bogdane. Pokupite njega oko sve to. Pogledaj iza sebe, iza nas još jedan lik. Mislim da dolazi jedan, ovamo. Ljudi, čuvajte me! Čekaj, Bogdane. Evo likuj sa TNT-em i svim... Please. Čekaj, Džole. Evo, dolazim, ljudi, dobio sam ekstra stvari. Imam ideju. A ne, stavio je shield oko sebe. Zaledio si ga! E, baci TNT! E, ubi vešticu, brate, ima da nas otruje. Pa ne mogu, lebdi! Baci mu TNT, Džole! Pa nema TNT! Ne, kome veštica me otrovala? Pucaj ga strelama, bre, Đorđe. Pa ti viš... Pazi, ovdje likuj! Pazi! Ima strelu! Brate, imam poison 30 sekundi. Evo ti ovo, dođi ovo. Iza nas! Dođi vam, Luka! Čekaj, moram ovog prvo da rešimo Lukinog. Evo ga, Lik, ajde ga ste vidi! Hello, my friend! E, dvojica! Dvojica! Nemo da crknete. Dođi, Luka! Ulazim. Jedan, please. Bum! Dobre! Polako, ubiću ovoga. Ajde, please, umri! Panda. O, moj bože, koliko ih. Alo? Ajde, ne! Tu smo, nego ne mogu pričat, ne mogu! Bijem ih! Lik, još jedan! Evo ga tamo, snajpuj nas! Gdje je bre? Sunce inkalisano.
Držim štit! Bega! Ne mogu da trčim, čoveče, neki bug imam, ne mogu da verim. Sačekajte, ljudi, regrupujte se, trčemo samo ko budale oko. Mi jurimo lika jednog. Šipao sam ga dva puta, jurite ga, nema gdje da beži. Tri puta! Topa! Bravo, Boki! Bravo! Ja mislim da jedan dole je skoro dotiš, jeste jednog dole. De. Ljudi, samo butkice, brate, da se sačuvam, gdje dole? Sačekaj, Joli, Đorđe, stani. Mi, rupe, gasi samo vodu i gotovi. A šta misliš da će padne dole? Pa ne muka! Pa će mi ga ti! Eto, gotovo, ne može se vratiti, 100%. Ne, postavit će kretan blok, ne, padne dole, ne! Si stići! Jel' njegovu propast? A misle će stići. I gledaj to okolo svaki slučaj, luka ti gledaj okolo. Neće da stigne, brate, zatvorim ovde. Ne, problem je što može postavi blok tamo. A ne može, popao! Gotovo je, umro je! Ima Emerald mač. Emerald mač ne postoji odići. O, moj bože, ako je ovo što ja mislim da je. Samo da vas pitam, ljudi. Đole, odalji se. Što? Šta je, šta si dobio, Luka, daj da vidim. A, TNT štap, to. O, bože. E, vidi. Ću ga pomoći, koliko ima ostalih igrača, brate? Mora idemo vamo. Ga tamo desno jedan pao. Jel umro neko? Da, pao, brate, lik sa ostrva. Skroz naprebio. Ostalo je još 3-3. E, onaj lik dole skroz, je on ostao živ. Umro. Umre, da mu bacim jedan TNT, to sam mislio. Ja bi već spremio bio kovčak na vreme, Đole mu zatvorio vodu i ćao. Znaš kaj je problem sad, ne znam gde su neprijatelji. Evo ovde oklop, ako me treba. Kako da znam gde su neprijatelji sad? Ne znam. Ima još jedan lik, brate, ste vi svesni toga? Ne, bre, tri. Jedan ti. Ne, još jedan, brate. Mi smo team 4, brate. A, još jedan lik, ženska, na tabu piše. Gde će da ga pićemo? Ne znam gde je. Ne, ajmo redom, ajmo odavde, pa nalevo. A stani, brate, a ne moš nikako da vidim, možda se sakrila neku kuću ili sakrio? Da, možda drži, pa mislim je žensko. Ja koristim Optifine, ali ne uspela. Where are you? Pa, brate, pitao gospođu. Vidi ovde item ima na ovom ovde, gde smo uništili lika. Ja, treba hrana, to je moje pitanje. Ne. O, ne. Ja, zato što imam Ender Pearl 1. Lepo. Šta ćeš da se teleportuješ vam brzo? Pa ako bude to trebalo. Ajmo Bogdana, napravi nam putić. Ajde, momci. Evo ga. Ekstra. Opa. A, hoćete idemo... Gde ćemo prvo? Od ove prve kuće, a? Ima putić napravljen. Nema nigde putić napravljen. A, ima tu. Ja mislim da je ova gospođica Muerto. Pu, sunce ti klisano pasa! Majke ti! Da. Aktivirao si TNT pizdama. Evo čekam, šta TNT, otvorio sam kovčeg. A moraš si 10 klik s ovi. A, kovčeg eksplodirao. Kovčeg, brate. A ovaj bre, lucky block, ne kovčeg, jel to? Kovčeg, pa kovčeg otvorio. Jo, brate, možda ti je neko napravio zamku sa crvenim kamenom. Ma i kako bre, samo kovčeg stoji. Ima eksplodirajući kovčezi ovdje. Mogu si ja mi kažeš ranije. Đole, možeš ti da letiš, brate, da provjeriš gdje je. Da, evo, letim. A sporo, bra! Imaš TP, ja mislim, tako nešto. Daj me zajebavi. Đole, jesi ti prešao vamo na drugu ovu? Možda... Tu sam. Pa pronađi, ne znam, brate, gde može budu... Brate, zamisli sad, tražimo, jel ima vreme neko koje odrađe? Evo, našao sam je. Gde? Na drvetu, sad ću kažem... Kom, belom, onom velikom u sredini? Ona ide ka centru. Ide ka centru? Po drveću, da. Kako po drveću? Vratite se u centar. Ajde. Eno je tamo. Evo je pravi most. Tamo gde su dva lucky bloka. Ajde, Đole, sa mnom, vamo. Da idemo ka centru ili kako? Ka centru, brzo. Evo vamo, Đole. Idi ka centru samo, požurite. Evo, jedem, čekaj. A sa koje strane, sa level desne? Samo dolazite ovamo ka centru. Vidite da je ova pšenica. Vidiš tamo desno, brate. E, viš da je lava sad pala. Da. E, vidim. Polako, Boki. Ništa se ne boj, neću... Samo jedna likuš, ajde, molim te. Brate, evo pravi most, dolazi ka vama, ni ne zna. Ajmo, Đole! Čekaj, evo, sad vas vidjela, sad veš... Ne, zaledila me! Nema veze, nema veze. Razbi unutra. Razbite dvoje na jednom, samo razbijajte. Imam ideju. Bravo, Đole! Znate da sam ja imao TNT wand. Ne, beži! Jasno. Dobre. Udri kurvu! Udri, Bogdane! Udaram je sve od pozadji, ne vredi! Šta vi radite? Bravo! Ode, ode gospodice. Ljudi, ne vidim ništa od vatrometa! Ja! Epilepsija! Kakav žurka bila ovde, jeli? Ja sam bio helikopter, brate. Helikopter?
O, baš. Kaže, no! Ne, pa brate, još je Luka bio tu trojica. Brate, ja ti samo bacio TNT, Wond unutra i kabum. Ja bi prišao pozadnji, gotovo. Ali možda imate ovaj kao open cablet. Ajde ću. Boki, dođi vamo. Isti Luka isto lobio, da znam. Pa valjda, ne znam. Mi smo lobi 4. Evo, vidim žutače, Bogdane. E, idite, probajte desk klik na ovo. Šta je to? Aha. E, ko je dobio ovo? Bog. Jes to dobio. Šta je dobio? Pumpkin. Pumpkin. Pa da li je moguće samo ovu glupost? Neka. Ja imam bardro... Ljudi, ja moram nešto da kažem. Da li vi verujete da smo mi pobedili? Ne. Verujem bre, zato što sam ja master u PvP-u. Kaka laž. E da. Koliko imam pointa od čovječa sad? Imam... Čekaj. E, ovaj debel liči na mene ovdje, pogledajte ga. Ne, ja mislim da su upravo kupio kitjer. Ja lepši od mene Luka ovaj. Jest, ima malo više boje, ti si žut pa si žut. Da, kak je nesreć. Bogdane, kako te ne bolu noge? Od čega? Što ih toliko širiš. Što je toliko širiš? Pa bolu me, on je sinoć bio pijan i zgazio na bure. Sam ja ovo aktivirao. Kako ovo lik, ovo lik je mislim. Pao, kako da aktiram te glave? To ne znam. Nemam pojma. Ima RT... Hats! Ali ko je sad moj hat, čovječ? Ima engleski, evo je španski, jeba ga. Daj, pa na španskom. Znate, ko kod ima glava, ovo nema kraja, čovječ. Lele! Kako ja mogu da znam šta ja imam? Kaki bakrače, ovo ti je... E, vidiš što imam! Gdje si? Luka. Evo me ovdje? Ima, vidiš što imam? Gdje si? Čamanda! Brate, nije to Charmander, to ti je onaj... kako se zove ono čudovište iz Hearthstone-a? Žaba naranđasta. Ne, kaže, pisao je kad sam ga dobio Čamanda. A piše Charmander. Da, kad sam ga dobio. A liči, brate, kako se zove... Na Murloka i liči. Ne znam ja te... Žaba krstač! Zabak. Tražim čovječu još ovih mojih kapa, ja znam imam još jednu baner. E vidiš što Lano ima baner sa Bajom ovde! Vidi, Baja mi maše! What? Pa, ma, vidi baner. Iza tebe, Đole. Čekaj sam... Uj, baner, naš! Ma ne, baner, vidi. Gde bre, gde si? Ovde iza bre, okreni se, evo, vidi. Viš, vidi baner. Ima ona pesma, bane, moj bane. A, misliš ovo kao slika ovo? Pa da, pa baner. A, pa to da. Šta ovo, cross teaming is punishable offense, what? A, to je kao, mislim, ako upam, ja i ti budemo rečiti timovi, pa igramo tako zajedno. A, pa ajde što fali. Šalim se. E, imam dva rebars, evo. Experience, nešto i svašta. E, vote. Nećemo vote. Šiba, slušajno, kao zmaja. Ljudi, šta ste dobili još od stvari? Ništa, ne, gledam, za glavo, nemam glavu. Mislim da ima više glava, nemam glavu. Ja, evo. Ko da ne, isto, žuto, ko da nije ni glavu. Kinez. Ne, ne znate koji meni najjači kill bio. On što je propao, ono, sa vodom. Da, to je na pamet. Ne, sigurno smrti, ono, gledam. Ne, ja vidim, brate, gledam prvo šta, ja vidim da je onaj kao blok koji propada, ono. Neko aktivirao laki blok koji je samo rupa, ono, do kraja. A najbolje na kraju bilo kad smo upali kod ove. Da. A nema kut. A da sam ja bio tu, brate, da je bacim jedan TNT. Samo TNT gotovo je, TNT gotovo je. Kabum samo. Ne bi stigla da pobegneš. Da, samo kabum. Pa ok, ja, ljudi, ovdje završavamo našu avanturu. Ako želite još ovih Lucky Islanda, ostavite komentar i like i vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav! Ćao! Yeah.